Боже, само Новчанице, новчанице, новчанице. Неначене су без. Samo par dana pred Novu godinu publici je na poklon darovao novu pesmu Novčanice, a ekipi emisije IDJ Hot reper Stefan Cvijović Cvija otvorio je vrata svog studija i otkrio nam kako je dočekao 2018. godinu. Baš Novu godinu sam proveo u Minhenu. Peta, šesta godina je kako radim i veruj mi da jedva čekam da jednu Novu godinu provedem uz televizor kući. Zaboravio sam kako to izgleda. 2017. mi je bila godina puno nastupa, puno posla. Izbacio sam album Heroi, posljednji svoj album, 100%. Neću ih više raditi, osim ako ne bude skup nekih pesama, jer sam tu shvatio da je, imao sam 5 dragih pesama i ne možeš ni jednu da izguraš koliko želiš. A generalno kada radiš pesme, kada se dešavaju spotovi, gde ti crpiš tu neku inspiraciju? Pa ja više ne znam da li je pesma prava. Što se tiče spota IDJ, od početka s Đoletom i Andrejom, tu nemam nekih kao problema da oslonim se tu na njih uz neke sugestije svoje, jer sam od uvek volio da se mešam u svoje spotove. Eto, Zec je poslednji Novčanice, rekao sam mu CZ, ajde, imaš puno slobodu da uradiš šta god hoćeš, ispalo je bolje nego što sam mogao da zamislim. Ali što se tiče pesama, stvarno idem svojim nekim kao osjećajem. Novčanice sam uradio, svidela mi se fora pesme, drugar mi je poslao pesmu. U tom trenutku me je to uradilo i u tom trenutku sam uradio pesmu. Ali ovom prilikom otkrio nam je da ni njegov muzički put nije mogao proći bez hejt komentara. Što se tiče hejtera i toga, rekao sam ti malo pre baš, ja se zbunim kada mi neka pesma nije popljuvana, što bi se reklo, jer kao navikao sam na to tada, u tom periodu. I malo mi je nekad krivo što me ne pljuju ljudi. Čekaj. Sam postao kao, on je Cvija car, ono. Znaš, Cvija kad je uradio prvi duet sa Narodnjakom, ne Darom Bubamarom, neću kažem Narodnjak, Dara je kralj, nego aj uzimam paralelu samo, u tom trenutku sam ja bio neki rap klinac, a ona je bila narodna pevačica, ali nije narodna pevačica, Dara je car. Ja sam bio najgori čovjek, ne znam, ja sam se u nekim trenucima razmišljao da li ja mogu da izađem iz kuće, da će me pogoditi neka cigla, pošto su ljudi pretili sve i ovo, međutim, godinu dana posle toga, 2-3 svi rade sa narodnim pevačima i tako dalje. A pritom je ta pesma donela puno posla. Ona je noćas u klubu glavna atrakcija, dok DJ pušta samo za nju hitove satima. I onda se i bila mnogo ispljuvana i onda nekad danas poželim da budem mnogo ispljuvan. Kao, znaš, fali mi nekad ta negativna euforija, kao zašto je sve pozitivno, ljudi, što, znaš. Ali ne obazirem se, tada sam se obazirao, tada sam imao 20-21 godinu i tada sam se osvrtao, sada me totalno boli ovo, mogu tako da kažem. Samo mi nekad fali ta neka euforija. Telo je tvoje vrelo ko Bahami, pun je grad, ali ti si sama. Sećam se, ima baš na mom Instagramu Phoenix nastup, bio nam jedan od prvih nastupa, horski pevaju Bahame, gde organizator turneje ne veruje, kao čekaj, ko je ovo pesma, šta je ovo? Brate, to je moja pesma, samo treba malo da se informišete više. Znači, svi ti ljudi znaju, reaguju na sve naše pesme, samo i dalje neki ljudi koji su organizatori 20-30 godina ne veruju toliko u to. Posle nas je došao Rasta koji je razvalio sa turnejom, gde je ono bilo, šta je ovo. Tako da super reaguju na nas, uglavnom je naša publika, uglavnom su mlađi koji nas vole i prate nas od početka. Tražili su mi Kulijanu da pevam, Moja želja si ti, kao Moja jedina, kao, pa ljudi, to je Reljina i Vladina pesma, nema veze, pevaj Moja jedina. Znači, stvarno znaju ljudi sve pesme. Da najavim, od 3. marta, verovatno, letim za Ameriku, radimo Rada Manolović, Haris i ja, čekamo samo te vize, da bi je 100% potvrdio i 100% vam pročitao sve ove datume. Ponosan sam što mi je to 4. američka turneja i što zovu ljudi odatle i što će opet biti to. Slušaj, puno ti hvala na razgovoru. Ja ti želim uspešnu tu turneju i eto da se ponovo vidimo i pričamo nekim novim pesmama. Hvala i vama i veliki pozdrav za IDJ TV. Telo je tvoje vrelo ko Bahami, pun je grad, ali ti si sama. Sipaj mi, sipaj nešto da me hladi. News.